Viš ti, Juta ko nevina mlada. Ajde Markoviću, konjino Svako, jedna, Vuka, više bre! Jebote, ja ne verujem, kako si ti kralj? Šta ti smeješ kolina se, koji kurac govneno malo? Au. Au, ajde! To Markoviću, ajmo Markoviću, legend, udri ga tamo, ajde, ajde! Možda pođe! Kad te preuči ta bok, ne. A jebote, jesu ste... Evo ga ide zmaj, e, jebe mu ja malo, bože. Ljudi, Kikica, kikica! Dođ vamo, mamu ti jebem, sad dođ vamo! Prdajte sve! Mamo, ja idem sa macolom, to si u grupama trebao da ih podeliš, jeboga bog, dragi. Kakve grupe? Pa u grupama podeliš dinosaurusi i narediš jedni vamo, jedni tamo i onda ne budu gužni. Ajde, dođ vamo. Majde. Sad će na mene. Čakaj, pratim te macolu, najbolja opcija. Pa najbolja opcija, meni imam gigu, konju jedan. Pa, za to. Ajde, sve. Pa ja sam izgledio. Čekaj, lagano, lagano. Ono kad si budala pa je. Dođi vamo zmaju, ajde da hodi da je. Raspalio! Ajde raspali me, ajde raspali me. Sam svijetno ja. Drugi dođi. Evo ga, ovaj ide od pozadi. Opa, hoće na bulju, vidi ga. O, dođi ovaj. Sad će da ti seče, ajde sleti bre. Sleti bre, govno jedno smrljivo. Samo nemojte reksovi da bo... Tako je, zariči Juto. Zariči. E, vidi ga ovaj. Evo ga, krenu na mene, vidi ga. Pikira me, e, pička me, pikira. Dođi vamo, dođi. Pa ubio sam teru 140. Ajde dođi! Dođi mi, dođi! Samo mi dođi! Ajmo grickanje, pregrickaj ga koji kurac! Tak gledaš sad! Ajde udarem gigu, alo bre, alo! Gorim! Tako je! Grizite ga bre, sunce mu jebem, tako je bre! Svi! Ajmo riči s tog jutu! Evo ga i ovaj došao, e! Ne da mu da uđe, ne da ustane, jebem mu, sunce mu jebem. Pusto, a? Ajde, opet. Evo ga, evo ga, opet ga grizem! Opet me prži! On prži mene sad. Ja sam moj, kudaci me jedan najbolji. Jebote, ja ne mogu doći. A ja ne znam gde sam. Ne znaš gde si, tu gde su brojevi, gde se grize, tu dođeš, razumeš? Giga mi je na pola health, ajde udrite ga. Tako je, grizite, Marković, ovi tvoji tupavi neki. Svaka ne puštaj, da puštaj ga neki. Ne puštaj ga! Ubija me! Šta te ubio bre, grizi ga i čuti dok gorimo ovako lepo. Ajmo, ajmo, riči stu jutu, riči! Još malo, ajde, ajde, izginut će mi giga, giga će mi poginuti. Udala ovaj kvadrat. Pa giga će mi izginut, ili će giga ili će on? Možda će giga. Dugo ti ne giga poginu. Ajde bre, još malo umre će mi giga, jebe, grizite ga bre. Sad će da umreš, pička ti, strini na sokanj. Marš dole, reći, dojde! To! Ej, sad riči mamu ti, jebi ga mi giga! Sad na Manticore. Aj Manticore sad. Aj sad njega. A, ubagovao sam se u nečem. Ja sam se ubagovao, nema, nema sad nazad sine. 110 elemenata sam dobio moj. E, to delimo konju! E, ja sam se finansirao. Šta si ti finansirao? Pa ko ubio ovoga? Jesi ga ti ubio moja giga? Pa ne, u sunce ti jebeš što zbred, neka govno si Markoviću, govno si, jedno sve ću ti pobijem iz admin moda kad izađemo odavde, vidjet ćeš. Treba mi samo 30 elementa za... E, tako vidiš, treba 30, tebi 30 meni treba. Ili 4, ne znam koliko je. Ajde bre, da ubijemo ovoga, ja ne mogu, ja sam zaglavio ovdje kod ovdje bilo, ne mogu da izađem. Vidimo. Ajde bre, kiko! Staj ovaj retar. To je to, može. Ajde sad da mu jebemo na nju, gospodo. Ja napunim sve. Ide dolje, ide dolje. E, sad kreni. Jebom majko. Što je bilo? On hoće mene. On hoće moju... Ja punim staminu, ja nemam stamine uopšte. Nije... Koliko mi giga ima helta ostali? Hehehe, 9500 helta, to je to, može. Imala samo 34, bolje sam s reksom. Ti se već glavu. Lagano, lagano. Mašin će ne ima. Ne, ne, čim siđe, s tim siđe dole. Mašin, koliko imaš helta, mašinče? Čekaj sekundu da vidim. 8 i 800. Znači ja imam šit smo krvavi ljudi, sad, evo ga ide dole. Ne ide još. Ne ide. Aj, devet sleti, bok te. Kuplje stamina samo. Ja imam pet. Mićimo se do ovih. Uf. Odinu torpor krv mu.
Pa šta si očekivao, ja ne mogu i reksaj, zaglavili se na mene, jebe mi maj. Zato što trebaš samo neke da povučiš. Ajde, evo ga, sišo, ajmo sad, idemo, idemo. Ajmo, bre, idemo, sve ili ništa, bre, mršo, pečko, materinu. Dolje u kreći smo, kupamo. Tako je, grizi. Jedva je zima. Gde Juta? Juta, rihni Juta, jutnem ti ga, u bulju ti ga jutnem. Tako je, čoveče, šta ti? Šta je? Šta? Još se derim. Onda, ne možda brde. Ja sam, moj gotovo. Idemo, majko. Nesto je. Ne, zaglavio sam se sredinu, ne. Samo ga dano. Šta se ovo? Mantiko mjerka na mene i ono sunce. Šta ću na meni? Samo da se ovaj. On nervira ovaj tvoj reksi. Ti nerviraš ti mene, onako... Ajmo, bez nervija, ubićemo ga, nego... Ubićemo ga, bre, pa razvalit ćemo ga, ajde, šta vam je? Ima mnogo životinja, o tome se radi i to je to. Zato se komanduje u grupama sa životinjama, razumiš? 10 jednu, 10 drugu grupu ljudi, brate, to je to. Ajmo, Juta vrišti. Ajmo. Vrišti. Juta ko nevina mlada! Ajdemo. Beži. Samo se pazi torpor, jebate. Ko, ja? Mhm. Dobro mi je torpor. Ajde, evo ga. Stigo, ajde. Gde je Juta, vrišti? Vrišti Juta, viš da imaš boost. Pa viš da su boost, a nisi, šta ti je. Ne, još da se deri. Samo ga žderi, dobro. Pa ništa ti ne brini sad ako su skroz boosta. Dalje se zabode bar u nama, ako mi to ajde. Ajde, nije bitno da izginemo neko da izgine, nije bitno samo da ga razjebamo. Evo ga krena. Neće. To dođe. Ne! Odu djavolo. Ajde sletiš jedan onda ako u sredinu mrtav je. Evo ga. Ja ga rani ga posletim. Ona stroka, bolj njega. Evo ga. Kreć. Mamu ti jebem, bre. A gdje letiš, pičko? Pa evo i Griffin sad. Šta Griffin, ajde dole, leži dole jedan. Leži dole. A gdje, varam ga. Evo ga! A gu u dupe mu. Aha, evo ga. Opikiri na meni ili mašina? Ne znam, ali... Ga! Ajde, sleću. A jebom. Hardira, majko. Joj, golemi sad, evo. Šta golemi? Golemi i majko, jebem, evo ga, gotovo golemi. Šta kukuri? Ajde, lezi dole, jedan, bre, mamu ti jebem. Gle ovo. Evo ga, to še, jebem u majko spigo se. Zaglavio mi se tirano s naovo. Evo ga, posletovaj! E, jebi ga. O, goleme! Dođi vam, dođi. Ovo jebaću ti mamu, ja goleme. Ne, gde si pošao skrmenjive opšte, gde ćeš? Bravo! Ajde da neko ubi ovo golema, ovdje pošto se zaglavio, brate. E, mantikor, jebam, mate, nije. Ajde, pomagajte moje propu zemlju, Rex, bukvalno. Ja, gledaj. Ja ih bijem, brate, i trošim staminu. Pa ne vidi me. I biju mene, pogledaj, gde ovo, ubite onog tamo, vidi da su zaglavljeni. Zaglavljen sam kod djavo. A ja i mašinu tu ću malo. I, sletuj kod nas! Dolazite vamo! Nije da pani. Moramo goleme da se... Ne možemo, ja sam zaglavljen. I tu žestoko sam zaglavljen. Grizi ga, jebim mate! Tu, i glavio me, hvala. Dva su umera, još jedno. Moje dobijemo ove... Neće umret, Rex jebote. Neće da umre, udri ga. Samo ga udri. Zna Marko znanje dere sam. Da, još malo i gotovo, još malo. Ome, ne u mene, čoveče. Ne mogu sad! Gde? Gde ćeš da... Ajde već leti, bok te! Jesmo ih pobili, jesmo, to. Evo ga ovaj sranje golem više. Sranje golem. Ajde, ova giga. Ajde, uđe. Samo da gajem mašinu, to mene pogodi pička ti materi. Sad! Ajmo sad! E jebe! Evo ga, tu je. Kreni. Vrati, sketina. Znači. Mavi Rexa je ubija ovog golema jadnog, nikak da ga ubiju, evo te. Nisi ih lepo rana. Ajde, dođi. Ajde, sleti bar na mene, ako ništa zbrnu. Ako sleti na mene, ljudi! Kaži mi kad sleti! Jeste. Kod mene. E, pa to je mene, vata, ej, čekaj. Ajde, dođi vamo, dođi. Ajde, na mene sleti, na mene. A, meni sve ti jebote.
Samo samo nek sleti. Samo nek sleti još jednom da to na mene, ajde. To, ajde, evo! Dupe. Evo ga. Ugrizio si ga, to. Evo ga, opet. Gdje sam nasta pa i... Nemoj sad pusti nas, čekaj bre. Jebemo. Dođi vamo! Žuro, ne vrme, mora tako mora da sleti, mora da sleti. Dođi vamo! Ovo je gori od zmaja, brat. Samo pa deca je Torpo mi je porastao na gigi, brate. Mhm, meni. Evo ga! Sletio? Pa ne, sletio je pobjegao. A gdje tu se gleda ovo? A što vi ubijaju već? Ne znam zašto mi ne ubiju. Drog golema ne može da ubiju. Sad ću ja da ubijem, ajde u pičku. Zato što imaju resist, ne može, zato što ovaj... Viš da mu daju 50 tijena. Mrtavi, ajde, upute, neva ga, umire, ajde. Evo gotovo. Ajde. Evo ga! Ja imam veliki torpo, moj giga će... Ja isto. Moj... Umratno. Nije pravo, mogu da ga ubiju lagano, neće da sleti jeba mater. Pa to znamo. Evo ga na mene! Na mene. To samo bez sleto, to. Eto, zaglavio su mene šiba, ajoj. Da ti jebe mamu, dođi vamo. Samo ga izgrizite. Neko sa mene šiba. To, evo ga, mašini ja smo došli, to je to, gotovi. Trpim damage, ajde. Ljuti, trpi damage, ko te jebe, bre, nisi bitan uopšte. Baš ti hvala. A, bože, šta trpiš damage, pa neće te jebemo. Ajde još malo, gotovi je, sad samo da ne poledi. Ajde već. Ajde, bre, umri, bre, više, jebem ti strinu, ti jebe. Gotovi je. Kršu, pitu, materinu, čabe. To je to, ljudi, like, share, subscribe, ljubim vas pod solče, čao.